mi smo se našli pri sladoledu in zato imamo zdaj poseben lile izziv. Žana zdaj daje prvi okus notri. Lile, zdaj proba, Cuza. Če mi ne bi dal, nam bi ga ne bi dojela. Ja, sej, res si. Kako onaj bubi u Hrvatskoj, kako se zvao onaj sladoled? U Hrvatskoj, da se sjetim. Ampak okus je po... Ne mogu definirati koje voće, ali fino. Fino voće. Ok, odgovor je pravilen, fino voće. Ok, naslednji. Zdaj je črnega dobila usta. Ker stišala sem ga. Ja. Opet neki voće. Ja, nek sadni. Limun. Limun. Ja, no, v bistvu je nek koala taste. Med drugim je tudi limona noter. Gleda črno, kaj gnila limona. Žana, no lepo te prosim, ne bomo zdaj le še slučajno. In še zadnji finale, ta bo po moje lahka. Zelo, zelo. Ta je zelo svetlo-zelene barve. Opet neki voćni. Ja, to je pa še zraven tekile, recimo. Ovo je... A ne znam, svi su mi slični. Opet mi je slično kao ovaj malo prije bio. Ja, mogoče, ta je limeta, bravo, yes. Šta ovo ko neka Coca-Cola? Gnila limona. Ja, neka... Ovo si rekla da je limun. Aha, to sam rekla da je limun, a što sam rekla za ovo je naranča, to nisam pogodila, ovo sam pogodila. Ovo limeta. Ja kao nisam fan voćnih, a tamo sam i sve voćne doneli. Ja recimo volim mliječne sladolede i... Ćeš opet doći. Ja sam i tamo doneli voćne. Opet ćeš doći na aktualno. Nije neki mliječni. Ne sme biti prelijepo. Slani kikiriki ili može i slana karamela ili nekakvi razni mliječni sa nekim dodacima, evo.